Transformers. Šta je to, Highwire? Imamo poruku od Hotshota. Izvoli, Hotshot, ovdje sam. Optimuse, pronašli smo nešto. Šta je to? Pronašli smo udubljenje u jednoj steni. Možda je to minikon kog tražimo. Red, Alexis i ja ćemo pogledati izbliza. Raportirat ću nazad ako nešto otkrijemo. Srećno, ostaću na vezi. Vas troje ćete možda dobiti novog prijatelja. Mislim da smo se izgubili. Rekao sam ti da smo trebali da skrenemo desno tamo. Da smo skrenuli tamo, otišli bi još dalje sa kursa. Počinjem da sumnjam da su se tvoji čipovi za lociranje pokvarili. Sigurno nisi naučio da je nepristojno odgovarati nadređenima. Hej, mislio sam da smo partneri, znaš? Kao tim? Tim? Još jedan minikon je na zemlji. Razbijaču, ciklone, idite dole i donesite mi ga. Da, gospodine Megatrone! Ovako je već bolje. Hotshot, ako želiš da obrzaš na ovakvom putu, samo napred. Ja sam za. Hej! Šta je to bilo? To su Decepticoni, pronašli su nas. Transformacija! Ovdje dole smo glineni golubovi. Alexis, rekla si da im ne pokazujemo strah. Ne mogu da se suzdržim. Vreme je za malo manevarsko izbjegavanje. Oni su u velikoj nevolji, Red Alert. Vozim najbrže što mogu. Pa požuri! Decepticoni ponovo pokušavaju stari trik. Razdvoj i uništi. O ne! Highwire, Shock, Grinder, pokret! Hotshotu i Red Alertu će dobro doći vaša pomoć. Ja idem na lokaciju novog minikona pre nego što Megatron stigne tamo. Ovi projektili se opasno približavaju. Misliš da ja to ne znam? Možeš da prestaneš sa defanzivnom vožnjom. Imaš moju dozvolu da stisneš gas do daske. Već idemo puno brzinom. Sad ih imam! Možeš li da ga se otreseš? Dajem sve od sebe. Šta se događa, Alexis? Napadnuti smo i stvari ne izgledaju baš najbolje. Decepticoni baš žele tog minikona. Znam! Neće se zaustaviti dok ne dobije ono što žele. Optimuse, da li me čuješ? Potrebna mi je podrška ovdje, pod teškom smo vatrom. Držite se, izdržite dok ne ujedinimo snage. Da, gospodine! U redu! Konjica stiže da spasi dan! Woohoo! Nećete me se tako lako otarasiti! To je bilo previše blizu! Sedi čvrsto, pojačanje uskoro stiže! Transformacija! Autoboti su trebali da stignu do sada. A? To je to! Eno ga udubljenje u steni! Decepticoni! Transformacija! Optimuse! Pustinje je usamljeno mesto, ali savršeno za tvoje uništenje. Megatrone! Ako si ti sve što stoji između mene i tog minikona, onda ću te zamoliti da se pomeriš s ovim. Zaboravi, Megatrone! Neću dozvoliti da uzmeš ovog minikona! Baš imaš hrabrosti, nisi u poziciji da mi govoriš šta da radim. Optimuse, Decepticoni će preuzeti kontrolu nad svim minikonima. Ne možeš nas zaustaviti. To ti misliš, Megatrone! Još malo i stigli smo. Nadam se. Hej, Carlose, kako izdržavate tamo? Imamo Decepticona za repom i sustiže nas! Moram da ga zaustavim odmah! Sigurno nisi mislio ozbiljno, mali autobot da izazove mene? Šta ti misliš ko si? Megatron će me bogato nagraditi kada te pošaljem u zaborav! Carlose, otvori tvoja vrata! Drži se! Dobar pokušaj! Bežimo odavde! Nisam sigurna da li ćemo uspeti. O ne, zaglavljen sam!
Čekaj ovde, idem po pomoć. Rade, ne možemo da ostavimo Hotshota. On je sada laka meta. Glave gore! Rade, čekaj! Odlično! Evo ih dolaze. Treba ti prevoz? Naravno. Pogledaj, to je Laserbik. Hajde da ga pratimo.